Zdravo. Evo je posle malo dužeg vremena da objasnim zašto me nije bilo. Moj YouTube kanal je dobio opomene zbog povrede autorskih prava pošto sam pevao neke narodne pesme u spratnoj harmonici. Tako da u buduće neće više biti muzičkih videa, znači snimat ću isključivo vežbe za kičmu zglobove, malo masaže i tako. A u ovom videu zaokružit ću priču o problemima sa želucem. Naime, već sam snimio kako nameštam želudac, znači kad se on podigne i spusti i kako se leči želudača kila kad se deo želuca provuče u grudni koš. To smo već snimali. E, a ovoga puta je nešto novo. Naime, reč je o pupčanoj kili. Šta je pupčana kila? To je narodski rečeno, znači kao kad se pupak zamrsi i tu se pojavi neki čvor, neka kao kuglica, kao biberovo zrno ili zrno graška i u stvari blokirani su treći i četvrti par trbušnih mišića. Ja sam isto osjećao kako mi se stomak tu kao deli, kao da je tu nekako slaba veza među tim trbušnim mišićima i utisak kao da se svaki čas pomera nešto želudac. I tako neka nervoza, nelagoda, nadimanja stomaka i tako dalje. I onda sam ja rešio da to pokušam da namestim. Evo, sad ću objasniti kako sam uspio. Znači, slično kao što sam namestio i želudac, one dve prethodne ove metode. Znači, obavezno preko bretel majice, da bi bilo manje trenje. I univerzalni ključ za namestanje želudca je ona moja kružna masaža od pleksusa do pupka nekoliko puta priteženo, spojimo palče ovako, tako. Pa od nas stomaka ka pupku nekoliko puta pritegnemo lepo, jako. Pa onda sa strane ka pupku isto nekoliko puta. I tako recimo masiramo 2-3 puta ovaj ciklus. I šta je onda? E sad, s obzirom da sam ja desnoruk, sad od čega mi je nastala pupčana kila, da li od trbušnih sklekova ili što sam podigao sam sto, ne znam tačno, uglavnom, meni je ovdje uz pupak s leve strane bila ta kuglica. I onda sam ja ovako, spojim kaži prst i treći prst i trljao sam tu kuglicu ovako uz pupak levo-desno uz molitvu, trljao da bih to razbio, da bih razmrsio. Tako recimo, zavisi koliko, možda minut, dva. Pa onda sam još nešto uradio, znači s obzirom da nam je treći prst na sredini šake, lakša je koordinacija kad se prave kružni pokreti, zabodem srednji prst u pupak i opisujem kružnicu unutar pupka, znači na jednu stranu pa na drugu masiram. Znači na taj način sam pokušavao da razmrsim, da kažem, taj pupak. I to. Znači, ove sam tri stvari koristio, znači kružnu masažu tri smjera, ovo trljanje levo-desno uz molitvu i ovo treći prst krugovi po pupku. I tako, trebalo mi je najmanje pola sata, možda i više, samo da objasnim da hoće da se pupčana kila vraća, znači mora da se uradi bar 2-3 puta, znači vi namestite, on opet se pojavi pa opet namestite i tako dalje. I mora da će biti dok se to smiri. E, a obavezno i ovu vežbu preporučujem ujutru na prazan stomak i između obroka ili prespavanje. Znači da se drže noge unazad, na taj način se učvršćuje i stomak i želudac i trbušni mišići naravno. To je to, još jedna preporuka za pripadnice lepšeg pola, znači morate iseći nokte. Zato ako su duže nokti pa se trlja, osjetljiva je tu u pupku, može se oštetiti koža. Toliko, pozdrav.